Ćao ljudi, ja sam Vanja sa Instagram stranice Slime Sanja. U ovom videu ću vam pokazati kako napraviti glossy slime. Da, ovo je jedan najpraktičniji recept za glossy slime, tako da, eto, izvinite što još uvek nema pozdrava, još uvek niko nije komentarisao video. Tako da, eto, ako želite biti pozdravljeni, napišite notification squad, notifikation s ono Q, U, ad, i možete napisati zašto volite moje slajmove. Tako da možemo da počnemo. Evo ovako, prvo što će vam trebati jeste neka činija i kašika, zatim lepak, pena za brijanje. Ja moju penu imam ovde zato što sam ja na moru i teško mi je da nosim celu penu. Zatim vam treba malo baby ulja i treba vam aktivator. Ja koristim bornu kiselinu. Tako da možemo da počnemo. Ja ću prvo sipati lepak pa ću vam se javiti. Evo ovako, sipala sam lepak i sad ću da dodam moju penu. Ona je zalepljena tako da ću da je stavim pa ću da vam se javim. Evo ovako, sipala sam i penu. Moja pena je dosta vodenasta. Tako da, eto, napravit ću beli glossy slime. Zato što nisam ponela nikakvu boju. I sada ću da dodam malo vode, to sam zaboravila da vam kažem. Tako da, eto, idem da sipem. Da, evo, sipite malo vode. Čisto da bi bio, onako da bi se više rastezao. I onda dodate baby ulje. Dodate malo. Nemojte puno. Dovoljno je, a vidite koliko ja sipam. Eto, to je dovoljno, sasvim dovoljno. A vi možete i više da stavite. Ja, eto, nisam htela. Zato što imam još lepka, pa mislila sam da pravim još. I da, ako ste primetili, ovo je nova pozadina jer sam ja na moru. Ne. Da, procurilo mi je malo i eto, vidite, to sve lepo promešate. Ovako, ja ću da vam približim. Tako sve to lepo promešate i onda dodate bornu kiselinu ili boraks. Samo da otvorim i evo ga. Nju dodate, to onako vidite koliko ja dodajem. Evo ovako, ovoliko za početak. A stavit ćemo još posle. Evo vidite, slime je već počeo da se aktivira. Slime-ovi sa baby uljem se mnogo lako aktiviraju. Ja ću da stavim još. Da vidite. Sad ću umešati malo rukama da bi mi bilo lakše. Kako je glossy, ne možete da vidite baš lepo. Javljam vam se. Evo ljudi, vidite kako je slime ispao, mnogo je glossy. Pucketa baš je dobar, mnogo mi se sviđa. Eto, samo sam trebala malo više da dodam penu, ali eto, nema veze, nadam se da vam se svidao video. Ako jeste, lajkujte ga, komentarišite i prijavite se na moj kanal. I da, evo, malo ću da vam približim, da bolje vidite slime. Da, eto, to bi bilo to. Ćao!